7.4. jednim delom, dobrim delom u stvari povodom Svetskog dana zdravlja, Republički fond za zdravstveno osiguranje i Ministarstvo zdravlja organizovali su preventivne preglede u 170 zdravstvenih ustanova širom Srbije, tako da sugrađani naši neće morati da dođu da zakazuju preglede, nego će direktno doći u ambulante na koje ćemo sada reći. Naime, radi se o određivanju nivoa glukoze ili šećera u krvi, zatim određivanje holesterola i triglicerida i ta akcija će se obavljati na prvom spratu dijagnostičkog centra u službi laboratorijske dijagnostike. Nakon toga, kada se da krv, onda naši sugrađani mogu da odu na četvrti sprat dijagnostičkog centra, gde će se odraditi merenje krvnog pritiska, EKG, pregled izabranog lekara i ukoliko postoji znači neka sumnja na nešto ozbiljnije kardiološko obolenje, onda će biti poslati kod interniste. Jako je važno da se napomene da su bolesti srca i krvnih sudova, ja kažem, osnovni uzrok oboljevanja i umiranja ne samo u Srbiji, nego i u svetu. I ono što kod većine kardioloških obolenja kao faktor rizika se pojavljuje, što se može kontrolisati i lečiti, jeste povišen krvni pritisak, gojaznost, zatim pušenje i nedovoljna fizička aktivnost. Iz tog razloga država i hoće da ovim preventivnim pregledima ukaže na značaj prevencije i da omogući većem broju naših sugrađana, odnosno građana, da dođu na preglede. 7.4.2024, znači nedelja, od 8 do 16 časova. Povodom Svetskog dana zdravlja, u organizaciji Doma zdravlja i u saradnji sa partnerima na dve lokacije, u ponedeljak organizuju se preventivne akcije zdravog načina života, dodala je doktorka Kostić. Mi smo se dogovorili da 8.4., znači u ponedeljak, organizujemo dve akcije i to jedna akcija će biti na Bagdali u periodu od 11 do 13 časova. Inače, naša služba polivalentne patronaže, koja je uvijek učestvuje u svim datumima kalendara zdravlja, organizovat će merenje šećera, znači glikemije u krvi i merenje pritiska. Takođe, tu će biti angažovan i fitness instruktor i bit će angažovano negde oko 30 naših sugrađana koji će raditi vežbe, znači na svežem vazduhu na Bagdali. U ovu akciju će biti uključen i Crveni krst i medicinska škola. Jako je bitno da se svi oni koji su zainteresovani i koji se nađu na Bagdali u tom periodu dođu i da im se pridruže i da to bude stvarno jedna promocija zdravlja. Druga akcija je na drugoj lokaciji, to je u osnovnoj školi Dragomir Marković, istog dana od 13 do 14 časova, gde će se odigrati turnir u basketu, odnosno u košarci, gde će prisustvovati naše sestre iz polivalentne patronaže i predstavnici Zavoda za javno zdravlje i tom prilikom će učesnicima biti meren krvni pritisak.